Upravo je završeno miniranje Sarlaka. Za nas, ljude koji se ne bavimo ovim poslom, neobična slika. Ali vi ste bili miner celog svog života, radili ste posao i tako stekli penziju. Vi ste iz Pirota odavde, pa vas molim da nam se prvo predstavite. Ja sam miner, palio sam mina Todora Jagodina. Gde ste radili? Radio sam u rudarstvu i ugljeni rudnici i u tuneli. Radio sam i u Boksitu Nišiću i u Velikom Majdanu. I radio sam ovde u Zavoj tunel i Srebrnicu u Bosnu i koje da ne pričam više. Mnogo je toga. Upravo smo posmatrali miniranje tunela. Kako vi ocenjujete ovo? Nije se čula jaka detonacija? Nije jaka detonacija. Ja smatram da su to duboke mine. A nisu punjene dovoljno i tako da ne može daleko da nosi. To se sve proračunava, ili tako? Da, tačno tako. Ima na dužinu bušenje, mora da se zna koliko se eksploziv stavlja. To mora se zna. Inače, da je recimo plitko miniranje, šta bi se dogodilo? Plitko miniranje došlo bi do ove zgrade ovde, kamene, sigurno. Do autoputa? Do autoputa, sigurno. Tu ni govora nema. To su jako ozbiljni poslovi, sve mere predostrožnosti se preduzimaju. Pa posao, taj minerski posao nije težak, ali je mnogo opasan. Jedan put se greši. I po zdravlje, jedan put se greši. I za tog palioca, i za sa strane. Ljudi vi prolaze stalno. Znate gde, ja sam u Srebrnicu radeo kao nekvalifikovan radnik u tunelu, pa je jedan palioc odminirao na put, 2 kilometra je nosio kamen i jedan poslovod je spavao i kroz prozor udariti u čelo. To je živa istina. Ali plitko, znači to je plitko. Znači, to su radovi gde se ništa ne prepušta slučaju? Ništa slučajno ne, samo ozbiljnost i odgovornost. I onaj što radi i onaj što obezbeđuje. Hvala lepo. E tako. Još jedan put ime i prezime? Todorov Jagodin. Palio smine iz Geosonde i Hitrotehnike.